Upoznali su se pre 55 godina. U početku se samo dopisivali, ponekad se i viđali, uglavnom na zajedničkim slavljima. I tako 5 godina. 1966. godine Živka prelazi u kuću Bogdana Marovića i udaje se za njega. Svadbu nisu pravili, ali su se dogovorili da 50-godišnicu obeleže na svojevrstan način. Pozvali su rodbinu, prijatelje, kumove, komšije i napravili veselje koje će se pamtiti. Živka Marović je presrećna. Upoznali smo se, ja dolazim kod moje tetke u Šabac, tako smo se upoznali, 5 godina smo se znali, jednom smo se godišnje viđali, samo pismo radilo, pisali i to je to. Lepo smo, kad smo suzeli za 7. jul, kak se zove ovdje, kad sam došla, nismo ništa tako imali, lepo smo kući, lepo smo ljubavili, voljeli se, lepo nam je bilo. Bilo je malo i svađa i svega, ali mi smo dve kuće opravili u braku i slagali se. Svud smo stizali, i kod prijatelja i familije na more, svud smo išli i lepo nam je bilo. Sad se osjećam super, volim narod, volim moju familiju, tako se osjećam lagano, nisam mogla da spavam, čekala sam da dođe ovaj dan. I voljela sam šešir, da budem u šeširu, to sam voljela, vidiš, lepeze i to sam uživala. Moje komšije me lepo bukle, sredile i ja to volim i uživam. Bogdan Marović sa ponosom kaže da je on glava u kući, da toga nije bilo, dodaje Marović, ne bi stekli ovo što sad imaju. Pa zna se ko je gazda u kući. Ko je gazda u kući? Pa zna se to, pa u većini domaćinstava je tako i tako treba i da bude. Bez tog slušanja ne bi ni dočekali ovih 50 godina zajedno. Da li je u braku bilo nesuglasice i kako se to rešavalo u kući Marovića? Bilo je da se žestoko posvađamo, ali čim neko zakuca na vrata, onda više nema svađe, više nema ničega. Dočao je čovjek koga treba dočekati, koga treba ugostiti. Uvijek sam se trudio da budem tu negde na nekoj sredini. Zato nisam se previše eksponirao nikad. Obećao nam je domaćin i mladoženja gospodin Bogdan Marović, kao i gospođa Živka, da se vidimo sigurno za 100-godišnicu braka. Kažu komšije da su oboje od reči. Pa, vidit ćemo. Živka reče, vidimo se za 100 godina braka. Nemam ništa protiv.